i on hteo da pobegne iza Nikole Grujića je burno veče. Milana Šarac Mima je želela da bude sama, a on je zbog ovoga pobesneo. Skoro celu noć se svađao sa njom, da bi na kraju odlučio da promeni krevet. Mima se oraspoložila zbog ovoga, a Gruja je odlučio da pobegne i vrati se ženi i deci. Idem, tu gde me čeka žena. Idi, kupaj se, rekao je Gruja. Čekaj 4 meseca i idi kući fino, sad se mangupiraš. Ja bih na tvom mestu bio veseo što me žena čeka, ostavio bih ovu i bio srećan 4 meseca, rekao je Sandi. Ja treba da spasim svoju ženu, idem svojoj deci, nastavio je pevač u kanalićeš se za 50.000, istakao je Kojić. Ja bih joj za 2 dana prešao, ne želim više da se ponižavam. Neću više, čekaju me žena, čekaju me deca. Mima se 24 sata nije nasmejala. Ja sam obletao oko nje. Kad sam izašao iz kreveta, tad se nasmejala. Ovde imam budaletinu, a kod kuće anđela sa 2 dece, rekao je Gruja. Da je to makar neka riba, da ima šta da ti ponudi. Ako treba, promeni krevet, nastavio je Kojić. Promenio sam, ona se tad oraspoložila, rekao je pevač.